Dragi prijatelji, ljubitelji reči Božje i svake istine, evo nas ponovo zajedno, sve vas pozdravljam i radujem se što se možemo hrabriti iz reči Božje. Naime, za mene ne postoje lepši trenuci da kada proučavam reč Božju i kada saznajem određene istine koje mene hrabre, koje mene oduševljavaju, mogu evo na ovaj način podeliti sa vama. I radujem se zato svakoj novoj prilici. Naime, verujem da vas je privukao naslov ove emisije koji kaže zli i lenjivi slugo. Na koga se odnose ove reči? Kome je Isus uputio ove reči? Možda ste se u jednom trenutku zapitali, pa da nisam možda ja taj zli i lenjivi sluga? A ako jesam, kako to da znam da bi se popravio? Ako nisam, na koga je Isus mislio? Hajde da, ja verujem, dođemo do odgovora na ova pitanja, proučavajući Evanđelje po Matiju 25. poglavlje, tu centralnu priču u kojoj Isus spomenuo ovu tešku, je li tako, optužbu, rečenicu, ali da bismo onako sve to fino razumeli, hajde da krenemo sa Evanđeljem po Matiju sa 24. poglavljem. U jednom trenutku, Biblija kaže, Isus izlazi iz crkve, okreće se, usmerava svoj pogled prema hramu i kaže učenicima, neće ovdje ostati ni kamen na kamenu koji će se održati. Penju se na Maslinsku goru, učenici su oko Isusa i onda učenici onako ljubopitljivi, radoznali, kao i svaki čovjek, i ja sam radoznao, i oni su bili. Pitali su Isusa sljedeće, kaži nam, kada će to biti i kakav je znak tvojega dolaska i posetka veka? Ne postoji čovjek koji nije zainteresovan za ova pitanja. I Isus koji nas voli, koji voli svoje učenike, koji voli nas, odlučuje da na neki način, ukratko sažeto, govori o znacima koji će prethoditi njegovom drugom dolasku. I onda na kraju završava i kaže u 42. stihu, stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Drugim rečima, Isus kaže, ja vam ne govorim ovim znacima da biste vi računali vreme i da biste bili kao na trnovim iglama, nego da biste bili spremni. Stražite dakle, jer ne znate. Vi ne možete znati, ali kada pratite ove znake i kada vidite da se oni ispunjavaju ili dešavaju pred vašim očima, to samo treba da ojača vašu veru i učvrsti vašu poziciju da verujete da ono što sam ja rekao, misli se na Hrista, da će se zaista desiti. Isus, kada je dao znake Hristovog dolaska, njegovog drugog dolaska, je želeo da ih da da bi učvrstio tvoju i moju veru u sigurnost njegovog povratka, a ne da možemo otprilike znati kada će to biti. I zato Isus usmerava našu pažnju da je najbitnije da stražimo. Šta to znači stražiti? Ako recimo posmatrate 25. poglavlje, Isus koliko je vremena posvetio znacima, toliko vremena je posvetio u 25. poglavlju da opiše kakav hrišćanin treba da bude u tim vremenima, posljednjim vremenima pred Hristov drugi dolazak. I zato 25. poglavlje počinje sa pričom o 10 devojaka. 5 mudrih, 5 ludih. Mudre su one koje su spremne, koje straže, koje imaju Duha Svetoga i na kraju one ulaze u Carstvo Božje, a onih 5 ludih koje nisu stražile, koje nisu bile spremne, ostaju napolju. Vidite kako se sada ova priča, koja je prva u 25. poglavlju, nadovezuje na Hristove reči u 24. poglavlju kada završava priču o znacima, to jest kada završava svoj govor o znacima, gdje kaže stražite. I onda Isus u 25. poglavlju kroz 3 priče objašnjava na šta je mislio. Šta to znači stražiti? Počinje sa 10 devojaka, a onda dolazimo do priče gdje bi želeo da obratimo posebnu pažnju, jer se tu nalaze ovi teška rečenica koju sam napisao kao naslov, a koja kaže zli i lenjivi slugo. A on odgovoreći reče im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Stražite dakle, jer ne znate dana ni časa u koji će sin čovečiji doći. Ovo je na kraju priče o 10 devojaka. Ponovo, vidite, ponovo Isus naglašava, stražite, stražite. Drugim rečima, budite spremni, imajte Duha Svetoga. A imati Duha Svetoga i delovanje Duha Svetoga je jako bitno za naše živote,
a upravo sada idemo ka tome da razumemo šta to znači. I evo, čitamo od 14. stiha pa nadalje. Evanđelje po Mateju, 25. poglavlje. Ja vas molim, nisam ja džabe vama slao Biblije, hoću da ih imate u rukama. Kada ja čitam reč Božju, želim i vi da otvorite Evanđelje po Mateju i da čitate. Otvarajte reč Božju, držite u svojim rukama. To je jedan poseban osjećaj da imate dnevnik našeg Gospoda Isusa Hrista u kojem nam je objavio svu svoju slavu, sav svoj predni karakter, svu svoju volju i sve ono što je potrebno. I zato kažem, Biblija neće nestati. To je Božje obećanje kroz onaj san koji mi je dao. I Biblija će uvijek biti. Zato naručite ako je nemate, da imate u vašem domu, da je čitaju vaši sinovi i kćeri, vaše bake i deke, jer ovo je najveće blago koje jedan smrtni čovjek može imati u svojim rukama. Najlepši dar kojeg nam je poklonio naš Tvorac i Bog i Spasitelj, naš Gospod Isus Hristos. Molim vas, ako nemate, a želite imati opipljivu, kao što ja držim u svojoj ruci, naručite. Imate gore iznad moje glave u ovom trenutku mail na koje možete da date vaš kontakt adresu i telefon i Biblija koja je besplatna doći će ubrzo u vaše ruke, u vaše domove. A nema lepše radosti od te. Evo, dragi moji, morao sam da vas još jednom podsjetim da Biblija ima, ja duboko verujem, nikad ih neće prestati biti zahvaljujući vašoj pomoći, vašim donacijama, zato što vas Duh Sveti pokreće da pomažete i hvala Gospodu i hvala vama za to. Kaže tekst ovako, jer kao što čovjek izlazeći dozva sluge svoje i predade im blago svoje. Ko je to blago? Šta je to ovaj gospodar predao? A jednome dakle dade 5 talenata, a drugome 2, a trećemu 1, svakome prema njegove moći i otide odmah. A onaj što primi 5 talenata, otide te radi s njima i dobije još 5 talenata. Zapazite, u pitanju je umnožavanje. Tako i onaj što primi 2, dobije još 2. I koji primi 1, otide te ga zakopa u zemlju i sakri srebro gospodara svojega. A po dugom vremenu dođe gospodar tih sluga. Šta to znači? Pa ja ću samo napraviti pomalo digresiju, ovdje je reč o Hristovom drugom dolasku. Znači, ovo je priča preko koje Isus upućuje jednu snažnu poruku svima nama. I kaže, i pristupivši onaj što primi 5 talenata, donese još 5 talenata, govoreći, gospodaru, predao si mi 5 talenata, evo još 5 talenata, ja sam dobio s njima. I sada zapazite kako gospodar reaguje. Svakako, to je reč o našem gospodu Isusu Hristu, a gospodar njegov reče mu, dobro, slugo, dobri i verni. Sjetite se naslova. Naslov kaže, zli slugo, je li tako? I lenji. A ovdje sada pohvaljuje, kaže, a gospodar njegov reče, dobro slugo, dobro i verni, u malom si mi bio veren, na mnogima ću te postaviti, uđi u radost gospodara svojega. Sjetite se 5 mudrih devojaka koje su imale žiške, a žišci su u stvari prisutnost Duha Svetog u njihovim životima. I pristupivši onaj što je primio 2 talenta, reče gospodaru, predao si mi 2 talenta, evo još 2 talenta, ja sam dobio s njima. A gospodar njegov reče mu, dobro, slugo, dobri i verni, u malom si mi bio veran, nad mnogima ću te postaviti, uđi u radost gospodara svojega. A pristupivši i onaj što je primio 1 talenat, reče, gospodaru, znao sam da si ti tvrd čovjek, žnješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao. Pa se pobojah i otidete, sakrih talenat svoju zemlju i evo ti tvoje. A gospodar njegov odgovarajući reče mu, zli i lenjivi slugo. Znači, nema više dobri i vredni, nego zli i lenjivi. Znao si da ja žnijem gdje nisam sijao i kupim gdje nisam vijao. Trebalo je dakle moje srebro da daš trgovcima, a ja došavši uzeo bih svoje sa dobitkom. Uzmite dakle od njega talenat i podajte onome što ima 10 talenata. Jer svakome koji ima daće se i preteći će mu, a od onoga koji nema i što ima uzeće se od njega. A nevaljalo ga slugu bacite u tamu najkranju, onda će biti plač i škrgut zuba. I kad dođe sin čovečiji u slavi svojoj sa svetim anđelima, onda će sesti na prestolu slave svoje. I onda kreće 3. priča o onima koji su činili dobra dela,
ne zato da bi se spasili, ponavljam, nije u pitanju legalizam, nego zato što su voljeli Isusa i onda je ljubav njih nagonila da čine dela Carstva Božjega, da pomažu, da daju hleb, da odevaju, da hrane, da daju čašu vode. A Isus kaže, kada ste to učinili drugima, meni ste učinili. To je praktično evanđelje. Drugim rečima, 25. poglavlje govori o jednom jednostavnom, praktičnom hrišćanskom životu. O ljudima u kojima će biti Duh Sveti, koji će umnožavati darove koje je dao Gospodar. I kada se Isus vrati, Isus će pokupiti sa dobitkom. O čemu se radi? Radi se da kada mi dolazimo Hristu i kada mi učinimo zavet sa Bogom, Duh Sveti nas daruje određenim darovima. Neko ima 5 darova, neko ima 10, neko ima 3, neko 2, nije bitno. Čak i onaj koji ima 1 mogao je da ga umnoži. I onda Bog, zato što smo mi koristili naše darove, a kroz tu našu službu koju činimo, drugi su se spasavali. Isus dolazi i ubira žetvu. Onaj koji nije koristio svoje darove, koji ih je zakopao, se naziva zli i lenjivi sluga. Znači, još jednom, u Mateju 24. poglavlju Isus govori o znacima. I ti znaci imaju zadatak ne da bi mi računali, određivali vremensku neku okosnicu, nego da bi, gledajući da se to ispunjava danas pred našim očima, bili sigurni da će se Isus vratiti. Oni treba da uliju u nas sigurnost. I onda Isus kaže, nije tu poenta, ne treba tu da se zadržavate, nego je suština da stražite. A stražiti objašnjava šta znači u 25. poglavlju. Da imamo Duha Svetoga, jer oni koji imaju Duha Svetoga su mudri, to su onih 5 mudri devojaka. A oni koji imaju Duha Svetoga koristit će darove koje im je dao Duh Sveti. Jer u mnogim mestima na Bibliji, da sada ne čitam, to će možda u jednoj drugoj emisiji, se kaže da nam je Duh Sveti dao mnoge darove. Nekome je dao dar proroštva, nekome je dao dar pomaganja, nekome je dao dar da propoveda, nekome je dao dar da peva, nekome je dao dar pomaganja. A putem ovog kanala ja sam osjetio neki od vas koji imate dar pomaganja. Nekome je dao dar molitve, nekome je dao dar da teši, nekome je dao više tih darova, je tako, u tom paketu. Ali ne postoji hrišćanin koji je prihvatio Hrista, koji je krenuo za Isusom Hristom i koji je primio Duha Svetoga, da nema ni jedan dar. To ne postoji. Najmanje će dobiti jedan dar, ali ga može umnožiti da ima još jedan. Zli i lenjivi sluga nije koristio dar, nije proslavljao svoga gospodara. Bio je lenj, nije učinio ništa da unapredi Carstvo Božje. Nije dao nikakav doprinos u telu Hristovo, ništa, sve je zakopao. I zato Isus upućuje ove reči onome koji ne radi bukvalno ništa za Hrista, koji ne koristi svoje darove. Evo, dragi moji, dozvolite da iznesem pred vas nekih 6 kratkih smjernica kako možete otkriti vaše duhovne darove i kako ih koristiti. Pod 1, posveti Bogu svoj život i zatraži od njega mudrost, verujući da će ti on to otkriti. I zaista, ako čitate Jakovljevu poslanicu, 1. glavu, 5. stih, tekst kaže, ako li kome od vas nedostaje premudrosti, neka ište u Boga, koji daje svakome bez razlike i ne kori nikoga i daće mu se. Naš Bog je blagodatni Bog i on jedva čeka da čuje da njegovo dete traži, a Bog je tako brz, Bog je tako milostiv, Bog je toliko velika ljubav da jedva čeka da nas daruje, i to često mnogo više nego što mi znamo tražiti. Po 2, veruj da ti je, kao što je obećao, Bog darovao najmanje jedan duhovni dar s kojim treba da obavljaš određeni rad. Dok iščekuješ Hristov dolazak, služi mu radosno, koristi to preimućstvo darova koje ti je dao, da bi tvoj život bio ispunjen blagodaću i da bi bio na blagodat drugim ljudima. Pod 3, pažljivo prouči tekst u Rimljanima. E sada, hajde da zapišete ove tekstove i da ih kasnije čitate iz vaših Biblija. Tu su opisani duhovni darovi. Hajde ovako, prvi tekst je o Rimljanima, 12. poglavlju, od 6. do 8. stiha. Pa onda, 1. Korinćanima, 12. glava, čitajte je celu. I onda, Efesima, 4. poglavlje. Znači, još jednom, Rimljanima, 12. poglavlje, od 6. do 8. stiha, 1. Korinćanima, 12. glava i Efesima, poslanica, 4. glava.
Tu imate spisak duhovnih darova, mnogo toga što je Bog dao svojoj crkvi, dao nama pojedincima i na osnovu kojih ga možemo proslaviti. Vidite šta je to što je deo vašeg života od cele ove priče. Vidite, prepoznajte, pitajte možda druge koji vas bolje poznaju, šta oni misle, koji ti imaš dar. Kada sam ja pitao neke ljude, neki su mi rekli recimo da imam dar pomaganja, dar propovedanja, dar tešenja i tako dalje. Imate neku skalu koju imate onako, koji su se istakli, a onda drugi, treći po redu i tako. Neki možda koji su u pozadini, koji bi mogli da se razvijaju. Ali to je dobro da nekada pitate druge šta misle oni, kako bi oni okarakterisali vaš život i koji bi oni dar rekli da vi imate. Zatim, analiziraj svoje sposobnosti, ispitaj svoje osjećanja. Sveti Duh će ti pokazati u čemu možeš biti srećan i produktivan u službi. Ako si produktivan u nekom području službe i uživaš u takvom radu, vrlo je verovatno da imaš taj dar. Jer kada čovjek čini nešto što voli, to je definitivno znak da ima taj dar. Pazite, meni je jako teško možda da radim neke druge stvari vezano za crkvu, za proslavljanje Gospoda. Ali ovo što radim, zaista se radim. I zato sam rekao na početku emisije, kada nešto proučavam u reči Bože i kada me nešto svedoči i kada me nešto oduševi, ja se radujem kada to mogu da prenesem vama. Ja u tome uživam. I radujem se Bogu za priliku, zaopšte što me je pokrenuo da na neki način evo sa vama proučavam reč Božju. Zatim, očekuj da ih Bog potvrdi. Pošto su darovi duha predviđeni da unaprede Hristovo telo, Bog će skrenuti pažnju drugima na darove koje je tebi dao. I svakako, svaki čovjek je od nas važan. Zato kada ti imaš nekoliko darova, neko drugi ima nekoliko darova, kada se to ujedini u propovedanju evanđelja, onda delo Božje zaista brzo napreduje i mi možemo svojim delovanjem kao hrišćani učiniti da se naš Gospod Isus Hristos brže vrati, da se završi delo propovedanja evanđelja. Jer jedan od najvećih znakova da je Hristov dolazak blizu jeste i propovedaće se ovo evanđelje po celome svetu, svim narodima, i tada će doći posadak. Pa dobro, kažite mi onda da li Isus zna kada će doći posadak. Pa zna, ali on je u svemu pokoran svome ocu. I pošto očeva volja nije da se objavi vreme i čas, kao što je rekao, da ni sin čovečiji ne zna, ne zato što je on neznalica u smislu, pa on je Bogo čovek, nego zato što nije Božja volja da se to objavi meni i tebi. Hvala Bogu što nam nije objavio dan i čas, jer zbog naše grešne prirode mi bi i to zloupotrebili. Mi sve zloupotrebimo. Mi zloupotrebimo i nauku. Napravi se tamo u nauci, ne znam, cepanje atoma, evo ljudi odmah naprave atomsku bombu da uništavaju. Šta god da se u nauci napravi, ljudi gledaju da zloupotrebe. A zamislite šta bi se desilo tek kada bi Isus dao u Bibliji vreme njegovog dolaska. Koliko bi to tek ljudi zloupotrebili. Znate u onom smislu, ja ću da uživam, aha, koliko je ostalo, aha, sad ću ja da budem pobožan, sad ću ja da budem veran. Ne. Zato Isus, pošto zna da smo mi ograničeni, slabi, jadni i grešni, kaže stražite. Ne znate vi u koji će čas doći Gospod Bog vaš. A onda u 25. poglavlju kaže šta to znači. To znači da živimo jedan praktični život koji će biti ispunjen Duhom Svetim. A kada je ispunjen Duhom Svetim, mi ćemo onda koristiti darove i bit ćemo dobri i verni služitelji Hristovi. I tada se neće ovaj naslov, to jest ove reči u naslovu odnositi na tebi i na mene, koje su zaista teške, a koje glase zli i lenjivi slugo. Zato, dragi moji, evo jedan poziv da nastavimo sa proučavanjem reči Božje, da nastavimo sa molitvom, da nastavimo sa jednim zaista iskrenim, pobožnim, praktičnim životom koji će u svakom trenutku biti spreman da uzdigne i da proslavi Hrista. Ti i ja ne moramo biti ni zli, ni lenjivi sluga, mi možemo biti dobri i zaista ta reč dobri i pohvalni je nešto što svaki čovjek, svaki hrišćanin želi da čuje, da dolazi od našeg Gospoda Isusa Hrista. Svakom dobro želim, vidimo se uskoro u novoj emisiji, a ja bih sada samo da se kratko pomolim. Oče sveti i pravedni, hvala ti za reč tvoju koja nas hrabri, ali i koja nas opominje. Hvala ti što ti želiš da iznad svega
budemo spremni svakoga dana da stražimo. Mi ne znamo kada ćeš ti doći, mi pratimo znake koje si ostavio i kada vidimo da se to dešava pred našim očima, mi kažemo da, Gospode, istina je ono što si rekao, ti ćeš zaista i sigurno doći. Dođi, Gospode Isuse Hriste, dođi nam što pre. To je naša želja i molitva, a učini da se mnogi ljudi, što više ljudi spasu, a da ne bude mnogo onih koji će zaista biti u onoj kategoriji kada ćeš uperiti prst u njih i reći zli i lenjivi slugo i poslati ga u večnu propast. Gospode dragi, predajemo ti se ruke, a hvala ti na svemu u ime Isusa Hrista. Amin. Vidimo se uskoro, braći i sestre, prijatelji reči Božje.